Kako bi se odebrali delegati ispred opštinskog odbora Socijalističke partije Srbije u Staroj Pazovi, koji će birati predsednika partije krajem decembra u sali Skupštine opštine, održana je 10. konferencija opštinske organizacije u ovom mestu. Nakon intoniranja državne himne u uvodnom obraćanju predsednika partije u Staroj Pazovi, istaknuto je da ova politička organizacija već 28 godina uspešno funkcioniše na političkom nebu Srbije. Kao partija prošli smo sve faze partijskog delovanja, od vršenja vlasti u teškim vremenima 90. godina do potpunog opozicionog delovanja posle 5. oktobra 2000. godine i mudre politike našeg predsednika Ivice Dačića, koji je svojim vizionarskim odlukama podigao Socijalističku partiju Srbije opet na mesto koje je pripadalo na političkom nebu Srbije. Mladi su jedinstveni u tome kada se govori o izboru predsednika same stranke. Socijalistička omladina Srbije, pa pre neki dan i Forum žena Srbije, dao je jedinstvenu i nedvosmislenu podršku našem predsedniku Ivici Dačiću. Ova partija počiva na načelu socijalno pravednije Srbije, jednakih mogućnosti i šansi, istaknuto je na skupu u Staroj Pazovi. Ponosan sam što mogu da kažem da našu organizaciju na svim nivoima karakteriše čvrstina i disciplina, posvećenost, čestitost i odgovornost svih naših drugova. Socijalisti su organizovani i prisutni od mesne zajednice do republike. 2700 izabranih delegata iz Srbije 22. decembra u Sava centru na 10. kongresu izabraće predsednika partije, članove glavnog odbora, statutarne komisije i nadzornog odbora.